sviđa mi se ova. Ja sam A, staro kovo i meni se te dve znam. posljednje sviđaju. Ova Aha. prva nikak. Kroz sam ljudski razvoj muzika je bila sastavni i vrlo važan deo života. Postoji preko 40.000 godina, starija je od samog jezika i njom su se sigurno služili primitivni potomci naše vrste. Naravno da je u Yu-Gi-Oh! Anime uvodna špica i tekako bitna. To je nešto što prvo čujete i može da vas hajpuje kvalitet tog openinga. Čak i ako je sam anime loš, zato što je prvi utisak i tekako bitan. Veliki pozdrav svima, Miha ovde, danas ću vam rangirati sve Yu-Gi-Oh! Uvodne špice. A sa nama je i neočekivani gost. Podržite moj rad bilo kakvim vidom interakcije kao što je like, komentar ili subscribe. Pre same liste moram postaviti neka osnovna pravila. Japanski Yu-Gi-Oh! Ima toliko pesama da bi prošla večnost rangirati ih sve. Te će lista biti sastavljena samo od dabovanih openinga engleskog jezika i spomenut ću srpsku verziju pesme ako ona postoji. No ja nisam Beethoven ili Chopin, nisam pevao Palmi na uvce kad je bio mali kao što on tvrdi, a da budem iskren, Miha nije neki ekspert za muziku, te će moje rangiranje biti bazirano na to kako sam prihvatio špicu, koliko mi je draga i da li mi podiže raspoloženje pred Yu-Gi-Oh! Epizodu. Svi serijali u dabu imaju po jednu špicu, osim Zexala, Sevens neće biti deo rangiranja, pošto još uvek nema svoju englesku verziju. Vi mi vaše top liste ostavite u komentarima, Babina lista je na kraju videa, a mi sada možemo početi. Yu-Gi-Oh! Vrains, uvodna špica pod nazivom Into the Vrains, je na posljednjem mestu. Napisana je od strane Elika Alvareza i Fredija Shinfielda, a debituje 11. marta 2018. godine. Kao show, Vrains je veliki napredak nakon dugo vremena Zexala i Arkvea, verujte mi, priča je top. Ipak, uvodna špica je dosta razočarala. Smatram da je Duel Monsters jedini serijal koji može da priušti instrumental zbog nostalgije. Nekako nas je Yu-Gi-Oh! Navikao na teme sa tekstom, pa mi je ova ogroman korak unazad. Pesma kao pesma nije loša, ali za Yu-Gi-Oh! Anime potrebno vam je nešto malo veselije. Previše je ozbiljno, bez ikakve energije. Čak i ja koji se toliko ne razumem u muziku, verujem da su za taj futuristički timeline u kome se dešava radnja animea mogli da izaberu mnogo bolju opciju. Ako pratite moj kanal, znate kako je moje mišljenje prema openingu. Arkve špica pod nazivom Can You Feel the Power zvanično je izašla februara 2015. godine za zapadno dub tržište tokom sinhronizacije. Koristi se kao opening i ending. Komponovala ju je grupa ljudi koja uključuje Max Surlu, Ali Teodora, Sarai Howarda, Jordana Jegera i Sergio Cabrala. Pomislit će čovek, gledajte kolika skupina ljudi, zašto je onda pesma toliko loša? Prvo, zavisi sa koje strane želite da pogledate samu numeru. Mislim da ne postoji sredina. Ili volite ovaj opening, ili ga prezirete. Ja sam veliki kritičar istog, jer mi pesma i vizualni efekti izgledaju previše cringe i detinjasto. Ovako guraš stariju demografiju od samog animea. Ne kažem da je Arkve krem anime plotova, ali garantujem da su mnogi zreli ljudi dropali anime nakon gledanja ove špice. Ali ne volim što su Zexal i Arkve baš vidljivo pravljeni za decu, iako je većina ljudi koja kupuje Yu-Gi-Oh! Karte grupa starijih tinejdžera i adolescenata. No ovo ne znači da je pesma užasna, verujem da je sasvim u redu. Možete čak naći i ritam ako je odslušate par puta. Puno Amerikanaca pesmu zove toliko lošom da je dobra. Sve zavisi od toga koja ste generacija i kakav vam je ukus. Kod mene će morati da se zadovolji šestim mestom jer preferiram sve ostale openinge iznad nje. Halfway to forever, our light comes shining
poziciju daću drugoj numeri Yu-Gi-Oh! Zexala pod nazivom Halfway to Forever. Da, Zexal je jedini dub koji ima dve totalno različite pesme. Ova je prisutna malo kasnije od 74. epizode, a razvlači se do kraja animea. Tim koji je radio na pesmi je Michael Brady, Sam Murakami, Jonathan Lateliff, Brendan Brady i još neki članovi, čija imena me mrzi da čitam. Samu pesmu otpevao je izvođač Justin Badger. Ono što sam ja primetio je da početak pesme dosta asocira na GX. Čak i većina gledalaca preferira ovaj opening iznad prvog, što kod mene nije slučaj. Jednostavno ne volim ritam pesme, ali to nije glavni razlog zašto je ona ovoliko nisko. Sam tekst mi se ne sviđa kao kod prve. Glavne detalje ću reći kada ona bude bila na redu. U celini špica je prosek, po mom mišljenju, ne mrzim je, ali nije mi ni previše draga. Zbog toga se na rangiranju nalazi negde u sredini. Inače, obe Zexal numere imaju poprilično obiman tekst, ok značenje samih pesama, nisu detinjaste kao Arkve, što mi se jako sviđa. Originalan serijal posjeduje zaista legendarnu špicu. Ona budi neverovatna sećanja. Komponovao ju je Wayne Sharp. Moja omiljena verzija nalazi se u drugoj sezoni. Zbog sitnih detalja, puštali su je u nezaboravnom borbenom gradu od epizode 50 do 121. Uz Vrains jedina je koja nema tekst, ako ne računamo It's Time to Duel i Your Move, koji predstavlja i sam naziv openinga. Ovde prvi put imamo domaću verziju špice, hrvatska verzija mi je bolja od srpske jer je prevela Your Move u tvoj potez, ono kad imaš samo jednu rečenicu celoj pesmi i ne prevedeš je. Klasičan RTS. Tera me da upotrebim onaj You Had One Job meme. Mada RTS je toliko jadan da im plaćaš pretplatu, a često ne prenose fudbalske utakmice reprezentacije i još pregrš toga. Ne znam zašto uopšte očekujem nešto od njih. Sada će mnogi postaviti pitanje. Miho, zašto je Duel Monsters ovako nisko? Pa reći ću vam, ostale tri su mi prosto kvalitetnije. Čovek se nekad veže za samu pesmu koja se peva, a kada imate instrumental, iako je on ta izvorna muzika, nije lako vezati se, bez obzira na to što je najstariji anime. Ne želim da mi nostalgija muti razum. Obožavam melodiju, mistična je, vuče me na stari Egipat, što je dobro, svaka pesma treba da ima identitet, sličan onome što predstavlja. Mislim da Duel Monsters tema to radi odlično. Bronzanu medalju ili ti treće mesto dajem Yu-Gi-Oh! Zexal prvoj špici pod nazivom Take a Chance. Na njoj je također radio Michael Brady, a pridružili su mu se svi ostali koje trenutno vidite na ekranu. Ako ste pratili video sa koncentracijom, zapazit ćete da je tim koji radi na pesmi sličan onom iz drugog Zexal openinga. Možda i zato tonalitet podsjeća na tu Zexal pesmu, jer su kompozitori isti. Logično, debituje u prvoj epizodi, a ima svoj životni vek do 73. da bi je nakon toga u 74. zamenila Halfway to Forever. Ova špica ima jako dobar tekst, možda čak i moj omiljeni. Nije toliko komplementarna samoj priči. Nema taj šmek kao Duel Monsters sa egipatskom tematikom. Ne uklapa se toliko na temu samog Zexala, ali je dosta motivaciona pesma širokog značenja poput one iz 5D-za. Da mi neko na papiru napiše sve teme iz Yu-Gi-Oh-a i ne kaže mi o čemu se radi, ovu bih izabrao bez razmišljanja. Verzija openinga postoji i kod nas u našoj sinhronizaciji na TV Ultra, urađena je sasvim ok, ali preferiram englesku verziju iste. Mišljenje mi je pozitivno, ali dalje postoje još dva mesta iznad nje. Yu-Gi-Oh!
Mario 5D je vice šampion mog rangiranja. Mnogi će se šokirati, naročito jer se zna da sam veliki 5D's fan. Pesma pod nazivom Hyper Drive napravljena je 2008. godine od strane Francisa Gaulisija i Bruce Aronsona, a vokal je Cass Dillon. Smatra se jednom od najboljih u celom serijalu, a i sam 5D's po kvalitetu priče zasluže ovaj opening. Izvođenje je izvanredno, prati tematiku šova i dobar je start u bilo koju epizodu gde se Yu-Gi-Oh vrši na turbo duel način u budućnosti. Prisutna je kroz ceo engleski dub kao jedina istinska špica i na to iskreno nisam ljut. U sinhronizaciji Hyperdrive je po meni najbolje sinhronizovana uvodna špica ne samo Yu-Gi-Oh-a, već najverovatnije cele istorije TV Ultre. Vidi se da su se dosta potrudili, sluša se i dan danas, ljudi obožavaju prevod. Pesma ima poruku, obe verzije mi se dopadaju, ali nažalost ne mogu je dati broj 1. Top 2 ove liste istinski jesu moje omiljene Yu-Gi-Oh špice na koje nemam zamerke, tako da sam odlučio da nijanse prelome u ovom rangiranju, pošto je sve ostalo suvišno, što nas naravno ostavlja sa... Yu-Gi-Oh! GX-om, ništa šokantno, zar ne? Jer je jedini preostali serijal na listi. Opening naziva Get Your Game On izašao je 2005. godine, a tim iza njega sastoji se od Matthew Drdeka, super prezime brate, Jack Siglera i Alex Walkera. Ovaj trojac napravio je pesmu koja se ne može zaboraviti. Postoje neke pesme iz animea i video igrica koje ja, na primjer, nikada neću zaboraviti, jer su jako zarazne. Neke od njih su Evangelion opening, GTA San Andreas tema i naravno GX, o kome trenutno pričamo. Pesma je definitivno zanimljiva, početak me uvek naježi, a da ne pričamo o gitari koja je prisutna kroz čitavu numeru. Ne samo da je toliko dobra, već ne mogu da zamislim Yu-Gi-Oh! GX bez nje. Nekako mi ne bi imao onaj identitet koji mu dajem. Kada jedan opening napravi takvo mišljenje, onda mora da je dobar. Naravno, i tekako jeste, ali postoje hejteri ove pesme, čak verujem da većina globalnih Yu-Gi-Oh fanova preferira 5D's pesmu, ali morate odrasti uz ovaj serijal da bi GX pesmu držali na onom nivou na kom je ja držim. Ne mogu da kažem da je ista bolja od 5D's-a, ali daje više života serijalu i bila je moje detinjstvo. Ovim završavam današnji video, ili barem vi to mislite. Ovog puta odlučio sam da predstavim neočekivanog gosta na kanalu, moju babu. Ona će nam sada napraviti listu slušajući svih 7 pesama po prvi put. Moram navesti da ne razume engleski jezik, ali mislim da je to nevažno. Dobra pesma će se prepoznati. Uživajte! Pred njih su bile bolje. Pa meni druga i treća su. A, druga i treća. Melodija je fina. I efekt je ovo. Da, da. Dobro, možda ti se ova svidi. Ova se ili ljudima sviđa ili je mrzna. Tu su uključili malo i životinje. Aha. Pa kao pozoveš kartu i onda izađe i ti jašeš, kao interaktivno sa njom. Mislim da ni zadnja neće ti se sviđa. Meni je zadnja najgora. Najgora? Da, meni. Znači, ne jedan voliš... Jedan i ova zadnja, ne? Jedan... Tri, dva, pet. Jedan i sedam ne voliš? Ne. A... Tri prvenstveno? Tri ti omiljeno. Dva i pet. Poslednje to je drugo dva. Mesto, je dva i pet. Znači, to je babino rangiranje. Eto, baba... Ali trojka? Trojka mi je... Trojka mi je najgora. Trojka ona na motoru? Ma možda to iz mog vremena. A. Pa ne, onda to ostalo. Pa kao 80-te voze motore i to, bajkeri. Rock'n'roll. Da, ono. Da, ne volim heavy metal. Dobro, ali a druga isto ima onako gitaru, ima, znaš. Ima. Taj solo. Pa dobro, bitno je da je prijemčivo za slušanje, znaš, da ti ne sivo je mozak. Pa da, ali da te malo povuče, da te spremi za epizodu, a i da izgleda. Si zbog toga ovu petu rangirala, zbog izgleda. Da, da, da. Više nego zbog peta. A možda bi bilo dobro da može sklop da bude muzika, a slika ova, razumeš? Iz treće muzika, slika peta. A, znači ona ti omiljena. Kad bi mogao da se kombinuje. A, e.
Eto, baba je rangirala. I gasimo.